Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Svaka politička organizacija koja dođe na vlast u Srbiji pokušava najpre da ovlada takozvanim ministarstvima sile, policijom i vojskom, a pre svega obaveštajno-bezbednostnim strukturama u tim institucijama. U javnosti je stvoren utisak da ministri vojske i policija, zatim direktori BIA, direktor policije, načelnik generalštaba i šef vojno-obaveštajne službe moraju biti najbliži ljudi predsednika ili, recimo, premijera. I tako je, čini mi se, od uvek ovde bilo. Da li zbog nestabilnosti ratova koje smo proživeli ili zbog potrebe da se kontroliše društvo od 90. godina pa do danas, oficiri se aktivno uključuju u politiku i priključuju političkim organizacijama. Kako se vojnici i policajci snalaze u politici i da li čast i obraz koje steknu kao profesionalci uprljaju posle u političkom životu, o tome, ali i o mnogim drugim važnim temama, danas razgovaramo sa bivšim načelnikom generalštaba i današnjim potpredsednikom Narodne stranke, generalom Zdravkom Ponošem. Vreme je za razotkrivanje. Dobroveče, gospodine Ponoš, dobrodošli u razotkrivanje. Nadam se da večeras pred našim gledaocima nećete imati nikakvih tajnji. Dobroveče, ja to ne mogu da vam obećam, zavisi od toga šta ćete da je pitate. Ono što mogu da obećam, to je da ću biti iskren i otvoren koliko teme budu dozvolili. Ja ću, naravno, ako vi na neko pitanje ne želite da odgovorite, kao i svaki dosadan novinar, ponavljati to sve dok javnost neke određene stvari ne čuje. Vidjet ćemo ko će biti uporniji. Tako je. Gde vam je zanimljivije, u vojsci ili u politici? Evo, ova najava koju sam ja napravio, nekako politika i strukture bezbednosti idu zajedno. Da li bi trebalo uopšte da idu? Vi ste bili na jednoj i na drugoj strani, pričat ćemo o tome. A gde je interesantnije? Pa teško mi da poredim, zato što je vojska bila moja profesija. Tu sam proveo veći deo mog života. A u politici sam na ovaj način odnedavno, tako da mi je prerano da rezimiram utiske. U svakom slučaju, ovo je jedno novo iskustvo. Nije mi profesija, to je moj izbor da sa grupom ljudi do čijeg mišljenja držim, koje poštujem, da probamo nešto zajedno da uradimo u oblasti politike. Pa kad se sretamo za koju godinu, onda ću moći da poredim bolje. Da li je moguće da vam je ovo tek prva politička organizacija? To u Srbiji uopšte nije pravilo. Ako bar ne promijene čovjek dve, tri stranke, ništa nije radio. Druga mi je. Prva mi je bila Savez komunista, gde sam se učlanio, gde su me učlanili, kako je to bilo u to vreme, još u srednjoj vojnoj školi. Je li bilo obavezno da kao vojnik budete i član partije? To nije bilo obavezno, ali se nekako podrazumevalo i dobra je to bila organizacija, kakve su mnoge danas u vreme više stranačke. Vi ste vrlo rano postali vojnik. Ja sam pronašao negde da ste već sa 14 godina zapravo krenuli tim putem. Da li ste, recimo, tada uopšte zamišljali da biste jednog dana mogli da budete potpredsednik neke političke stranke? To sigurno nisam. Kao što rekao, tada je postojala samo jedna partija i nisam uopšte razmišljao na taj način i rekao kako se ulazilo tada u tu partiju iz te profesije. A taj odlazak ranije u vojsku sa 14,5 godina posle osnovne škole, to je jednostavno podrazumevalo, s obzirom da je u pitanju bila srednja škola i tada nisam razmišljao nikakvoj politici, nego sam hteo da imam neko dobro tehničko zanimanje od koga može da se živi i radi. To mi je onda izgledalo kao dobar izbor. Još kombinacija vojska, tehnika i to je bilo to. U to vreme su vojnici bili dosta poštovani. Ja se sećam kao mali, pa kaže, njegov otac je vojnik, recimo, je oficir i tako. To je bilo, kad se to kaže, nešto od velikog ugleda. Pa jeste. I za nas koji smo tada odlazili u vojsku, to je bio jedan od motiva, svakako. Da li vas je baš i to navelo da budete vojnik i da krenete tim putem ili ste imali još neke druge razloge? Evo, rekli ste, hteo sam neko zanimanje od kog ću moći normalno i pristojno da živim. Pa znate, kad se kreće u svet iz neke male provincijalne sredine, onda razmišljenja su takva da imaš neko obrazovanje koje ti omogućuje kasnije pristojan život. U Kninu je postojala samo gimnazija, a ja sam vaspitavan da to sa gimnazijom, to je dosta neizvesna stvar i pitanje šta će biti kasnije. Bolje završi neku školu od koje može da se živi, a to su pre svega tehničke škole. U Kninu nije bio baš neki veliki izbor, tako sam završio u Zagrebu, a odlazak u veliki grad je podrazumevao i smanjenje troškova i sve ove druge elemente koje je nudila vojna škola. Tako je to bila dobra kombinacija i posle je sve bio logičan nastavak toga. Nisam stao na srednjoj školi, nastavila se akademija i
Pročitao sam u jednom intervju da ste u tom periodu jako bili zadovoljni tim svojim izborom i da vam je to dosta dobro išlo. To pokazuju naravno i vaše ocene i uspesi iz tog perioda, ali očigledno ste tad nekako i zavoleli taj svoj budući poziv. Pa da, realno ja nisam znao šta me čeka u toj godini školi. Ipak sa 14 godina smo deca, malo mi znamo šta se dešava čak i u običnoj školi, a kamoli u vojnoj. I kakav je to način internatskog života i šta to uniforma znači. Ali vremenom sam se prepoznao u tome da se dobro osjećam, da mi dobro ide. Taj ritem je meni odgovarao i onda se to nastavilo još 5 godina akademije. Rekli ste u jednom intervju da se vojska dosta često zloupotrebljava u političke svrhe. Ja verujem da to i svaki građanin ove zemlje može da potvrdi. Kako gledate recimo na odnos politike i vojske iz 90-ih, a i u onom periodu o kome smo malo pre pričali kada ste vi dakle tek počinjali? Kolika je to razlika u odnosu na ovo što imamo danas? Pa prirodno je da je vojska u službi politike. Ako je politika dobra, onda vojska ima manje šanse da bude zloupotrebljena. Kad kažem dobra, to gotovo da je oksimoron. Politika je i dobro. A kad je loše, to onda bude loše. Tih 90-ih godina je bilo jako loše. Očigledno da tadašnja politička vlast ili vlasti raspadajuće države nisu razumele kontekst šta se dešava u svetu, kako može tako jedna zajednica da se održi na okupu. Pokušaj da se održi na okupu silom svakako nije bio jako mudar, kao i pokušaj da se rasturi silom. Mislim da smo se suočili sa jednom i sa drugom stvari. Ceh su platili oni koji su to najmanje trebali da plate, obični građani, a i taj vojska je doživjela svoje odumiranje takva kakva je bila, a bila je dobra pre toga. Rekli ste da niste priznavali tadašnje opozicione lidere kada govore o vojsci isto kao i o režimu i također ste naveli da ste uvek odvajali vojsku od režima i da to nikako nije išlo zajedno, da vojska ipak ne može da snosi tu vrstu krivice. Sami ste rekli, prirodno je da vojska i politika idu zajedno, odnosno da vojska pomaže politici. Da, odluku političku o tome da li se vojska upotrebljava za nešto ili ne donese naravno političari, a na vojnicima je da tu odluku sprovedu na način poštujući kodeks profesije i neka međunarodna pravila. Ja se plašim da su političari učinili mnogo, mnogo više grešaka u tome nego vojnici. Vojnici su često puta odgovarali, ako ništa drugo, gubeći svoje vojnike, gubeći i porodice i mnogo toga. Loše je to bilo, jedan ružan period i jedno loše iskustvo iz kojeg bi trebalo da smo nešto naučili. Nadam se da jesmo, a kako stvari danas ide, ponekad pomislimo da baš mnogo i nismo. O političarima govorim. Pošto mi je sad jako drago, jer imam priliku da razgovaram sa jednim generalom, uvek sam to hteo da pitam nekog visokog oficira u vojci. Da li je ona stara vojska bila četvrta sila u Evropi, kako su je tada nazivali? Pa bilo je takvih interpretacija, mada mislim da je to malo nategnuto tumačenje. Koliko ja poznajem stvari, a poznajem je posredno, zato što sam u to vreme bio dosta nisko u toj hijerarhiji, mislim da to nije bilo tako, ali da je bila respektibilna sila, svakako je bila i za zemlju takvog ekonomskog potencijala, tog stanovništva, da je to bila dosta, dosta, dosta moćna vojska. Pitanje je da li je trebala da bude tolika i da li je to bila dobra investicija. Na kraju se pokazalo da ta vojska nije mogla da sačuva zemlju od raspada, da je ona rastrgnuta unutrašnjim silama, a ta vojska nije ni spremana da je sačuva iznutra, nego spolja. Rekli ste također u jednom intervjuu da niste među onima koji su znali da će se desiti raspad te države i da ste ga dosta nespremno dočekali, da nije bilo takve baš jasne najave da će do toga doći. Pa ja to nisam prepoznavao, nisam tada imao ni tu vrstu životnog iskustva i naravno verovatno sam bio zadojen jugoslovenstvom i na kraju krajeva ja sam poreklom sa teritorije Hrvatske i meni je sama pomisao na to teško padala, da to sad odjednom nećemo više biti u istoj državi, da će ta država da se raspadne u plamenu i u krvi. To je bilo meni teško da poverujem. Kako je vreme odmicalo, to je izgledalo sve verovatnije i na kraju se i desilo, nažalost. Pričat ćemo naravno i o rukovođenju vojskom koju ste kasnije imali kao načelnik generalštaba. Da li samo rukovođenje vojskom zavisi isključivo od onih ljudi koji su na vlasti? Da li oficiri budu kolateralna šteta kad se promeni vlast? Čini mi se da svaka vlast koja je dolazila imala je svoje ljude na čelu vojske. Da li je to stvarno tako? Pa nije to neprirodno da politička vlast poklanja poverenje
ljudima za koje je ona uverena da su dobri za taj posao. I to poverenje verovatno se bazira na činjenici da su imali priliku nekoga da primete. Neko jednostavno takav sticaj okolnosti se desi da ne ispliva u prvi plan. Često puta to nisu ni najbolji ni najpametniji, ali bi trebalo da su među najboljima i među najpametnijima. Dok je god tako, dobro je. I dok god politika se trudi da bira najbolje i najkvalitetnije i one koji nisu vođeni samo ličnom ambicijom, nego koji imaju dobar odnos prema državnom interesu, sve je okej. Ali ako politika nema taj izgrađen odnos prema državnom interesu, nego ima neki drugi interes, onda verovatno traži i takve ljude u državnom aparatu da rade za njih. Zato bih opet bio spreman da kažem da je iskonska krivica kod politike, a nije kod profesije. Tu nema nikakve dileme. Vas javnost doživljava kao jednog od tih oficira i generala koji su došli nakon promjena 2000-ih kao neku potpuno novu jednu ekipu. Nije izgledala vojska ili bar je mi nismo tako doživljavali ranije, naročito u to ratno vreme. Počeli su da se pojavljuju neki novi mladi ljudi, školovani, uspešni. Među njima ste bili i vi. Koliko se u ovih 20 godina vojska promenila, a preživela je svašta? Pa slažem se s vama da je taj period izgledao kao vreme dolaska jedne nove generacije. Izgledala je čak i kao vreme dolaska nove generacije političara. Iskreno govoreći, ja mislim da što se tiče vojne struke, da je to bilo nešto bolje rješenje, da je stvarno dolazila jedna nova generacija. I normalno je da posle ratnog perioda dođe do nekog generacijskog loma. Nije to bio jedan kontinuitet i pitanje je da li su svi izbori napravljeni dobro od strane politike što se tiče tog kadrovanja, ali nakon što se iz rata izađe tako kao što se izašlo, nije neprirodno da dođe do generacijskog loma, kao što rekao. Mislim, kad vidite neku vojsku u kojoj su vodeći generali u 40. godinama, znači da je bio neki rat, da je bila neka nevolja, neka revolucionarna faza. Tako sam i ja i ta moja generacija su relativno rano došli tu. Da je postojao neki kontinuitet, da nije bilo ratova, ne bi se to dešavalo u tim godinama, verovatno. To je jednostavno tako bilo i ja mislim da je ta generacija donela puno energije, nije bila opterećena nekim stvarima iz prošlosti, nije bila opterećena nikakvim ličnim dugom prema generaciji političara koja je u to vreme već pakovala kofere za Hag. I to je možda, ta rasterećenost je bila dobra stvar. I to se vidjelo po stvarima koje su urađene tih nekoliko godina. Govorimo o reformi vojske, o restrukturiranju, o smanjenju troškova, u jednom prepakivanju onoga što je zatečeno nakon svega toga što se desilo. Nažalost, vreme koje je usledilo pokazalo je da nova generacija političara ne razumije baš najbolje svoje mesto u tom bezbednostnom i odbrmenom sektoru, da je ceo koncept civilne kontrole nad bezbednostnim strukturama malo pogrešno shvaćen, da to što civili imaju više uvida ili što više utiču na situaciju bezbednostnim strukturima, ne mora da znači da je to samo po sebi bolje, pogotovo kad počnu da se mešaju u struku, onda to donese jako loše stvari. Na kraju krajeva jedan od razloga koji se često puta pominje da to mora, jedan zatvoren sistem mora da se rastrese zbog korupcije, zbog ne znam čega. Nisam siguran da je to donelo taj kvalitet ulaskom tih državnih sekretara i pomoćnika do nivoa koji im čak nisu ni primereni. To je otprilike kao priča o privatizaciji medija. Nek budu privatni pa će biti nezavisni. To se baš nije desi. Tadašnja opozicija, današnja vlast je tu vlast posle 2000-te pa do 2012-te optuživala da je, kako se to popularno kaže, kolokvijalno rasturila vojsku. Vi to kažete reforma vojske, oni kažu oni su upropastili vojsku, ukinuli su redovno služenje vojnog roka, to je bila čast za nas koji živimo ovde da odemo u vojsku. Ne možeš ni da se oženiš ako nisi završio vojsku i tako dalje. Šta vi mislite o tome? Ima li tu negde istine ili je zaista urađena reforma vojnog sistema kako je trebalo? Ja nisam bio zagovornik potpunog ukidanja vojnog roka, da se razumemo. Ja sam bio zagovornik toga da tamo gde je neisplativo da obučavate vojnika da radi na nekom skupom sistemu i posle par meseci ode kuće, da je to loša investicija. Ali mislio sam da treba da ostane taj spoj između društva i vojske kroz neku vrstu služenja vojnog roka, da se to racionalizuje, da se... Sve što se uradi brzo uglavnom bude kuso. Vojska je jedan dosta kompleksan sistem i ako neko zbog političkih razloga
hoće neke procese da vrlo brzo izvede, a kod nekih ozbiljnijih vojski i država koji imaju mnogo više resursa, možda čak i malo duže vojničke tradicije ili su prošli kroz više ratova, da im je trebalo više godina, kod nas je postojala politička intencija da se to ubrza, da bi se ubrali politički poeni. Ja sam mislio da to ne treba. Mislio sam da čak i ukidanje vojnog pravosuđa, da je to urađeno dosta zbrda zdola i nespretno. Mnoge stvari koje su tako urađene, zato što su bile politički motivisane, da se, ne znam, dobije negde aplauz, da nije to baš urađeno kako treba. Ali neke stvari su morale da se urade i to što sam ja tada zagovarao, mislim i danas da je bilo dobro. A to da gomila nekih brigada koje su postojale samo na papiru, gde je bilo više potpukovnika nego vojnika i gde niko nije imao, niste imali dovoljno vojnika da te kamione jednom godišnje provozate, da vidite da li to možda se pokrene, da to baš ničemu ne služi, da je to jedan skup aparat koji u stvari ne doprinosi ni odbrani zemlje, niti može da služi ni kao element odvraćanja, niti možete da pozovete neku rezervu da se vežba na tome, da se uključi u tu priču, jer nije bilo para čak ni za to. Ceo koncept ogromne stajaće vojske je bio prevaziđen. Ali ni koncept potpuno profesionalne vojske nije bio sasvim zreo za jedno društvo koje je izašlo iz ratova na taj način gdje je postojala i ta dilema koliko je ta vojska kompromitovana tim ratovima, koliko nije, koliko je važnije u tom momentu para uložiti obnovu naoružanja, koliko obnovu vrtića, koliko ovo, koliko ono. Ali svakako nije trebalo više držati gomilu oficira relativno visokih činova koji primaju platu, a tu nema mnogo šta da se radi sa tim činovima. Na kraju krajeva, kao i mnoge socijalističke vojske, mi smo tada imali potpuno poremećenu tu kadrovsku piramidu gde smo imali mnogo više visokih činova nego poručnika. Vi ste se školovali na prestižnim univerzitetima i vojnim školama i u inostranstvu, dakle imate i tu vrstu iskustva. Sigurno poznajete funkcionisanje raznoraznih vojski u svetu. Jel možete neku od tih da uporedite sa našim vojnim sistemom? Možda najbolje da ne prekažem par reči o poređenju škola vojnih naših i tih koje sam imao prilike da vidim ili da budem u njima ili posredno da saznam nešto o tome. Naše vojno školstvo je bilo dosta dobro. Mislim, na kraju krajeva i ta tehnička škola koju sam ja završio je bila toliko dobra, čak i u tom tehničkom smislu da su ljudi koji su posebno tokom tih ratova odlazili u inostranstvo i tražili posao kao inženjeri, da su s lakoćom nalazili i da su postojali vrlo uspešni u Kanadi, u Americi i po Evropi. To znači da je ta škola pružala kvalitetno znanje. Na kraju krajeva i one koji su pružale samo vojničko znanje, i ta naravno, školovala je kvalitetan vojnički kadar. Mi imamo dobre oficire, imali smo dobre oficire. Bojim se da je vremenom i vojno školstvo dosta urušeno. Ne možete da urušavate samo deo sistema i na kraju krajeva i ono što opstaje dugo vremena pod dobrom inercijom, kao što je vojno školstvo ili vojno zdravstvo, ako prestane o tome da se vodi računa, to je kao bicikl. Stvarno moraju da se okreću pedale da bi se išlo. Bojim se da se pedale tu već duže vremena ne okreću sasvim dobro. To naravno ne govori ništa loše u ljudima koji rade u tom sistemu, nego mislim da vrh piramide koji je pre svega civilni, koji treba da se stara o tome, ne razume prioritete, da su se stvari pomerile na neku drugu stranu. Na kraju krajeva, kad govorimo o tome ne samo o školstvu, naši oficiri koji su se kasnije našli u međunarodnim misijama, u nekim zajedničkim timovima i sad koji se nalaze, ostavljaju dobar utisak. Mi imamo dobru vojnu tradiciju i te škole su bile dobre i jedan odnos koji je negovan u toj jugoslavenskoj narodnoj armiji između pretpostavljenih, počinjenih, to je dobra stvar i to nema razloga da se menja. Na kraju krajeva i neke stvari koje imamo danas u standardizaciji, u NATO standardizaciji koju smo prihvatili, mi smo to imali i u JNA, drugačije se zvalo, ali isto tako jako dobro funkcionisalo. Vi ste bili najmlađi načelnik generalštaba u Srbiji, je li tako? Imali ste 44 godine, čini mi se, ako se dobro sećam, kada ste postavljeni na to mesto. Zadržali ste se tu oko 2 godine, je li tako? Od 2006. do kraja 2008. 31. decembra, evo sad će vam biti godišnjica od kako ste otišli iz generalštaba kao načelnik. Kako gledate sad na to vreme? Dakle, pre smene, govorit ćemo i o tome. Kako gledate na to iskustvo koje ste imali? Ja sam relativno, kao što rekao, rano došao na tu poziciju.
mogli bi se reći, čak i nespreman, zato što je to bio ogroman izazov. S druge strane, to je bio dodatni razlog da dam sve od sebe. Mislim, ja sam bio najmlađi među kolegama koji su me okruživali kao generali. Nije bilo lako da se tu nametne autoritet i da se pridobije poštovanje. To je uzelo neko vreme, naravno, i mislim da smo relativno brzo bili u situaciji da se jako dobro razumemo i da se uzajamno poštujemo. I taj tim s kojim sam ja tada sarađivao, govorim o kolegijumu načelnika generalštaba, i dalje jedna grupa ljudi s kojima bih ja i danas radio nešto. Ne bih se ustručavao da bilo šta zajedno opet radimo. Mislim da smo uradili dobar posao. Bio je period kad smo bili uspešniji u tome. Govorim o periodu kada je ministar odbrane bio Zoran Stanković. To je bilo jedno vreme kohabitacije DS-a i DSS-a na političkoj sceni. Ja bih rekao da je to u stvari bilo jedno dobro vreme. I politička je klima bila relativno dobra za te promjene, čak i u bezbednostnom sektoru. Iako je postao neki odnos nepoverenja, ali taj balans moći izgleda bio blagotvoran. I sad iz ove perspektive kad gledam, ja bih rekao da je to vreme u mnogo čemu jedna velika propuštena prilika. Mogla je i u drugim oblastima mnogo više da se uradi. Mi smo u vojsci u tom periodu radili jako mnogo. Kasnije, kad je ta kohabitaciona vlast doživjela svoj krah i kad je... Nije dugo trajala. Da. Posle se stvari promenile, ja sam mislio da će klima biti možda još povoljnija dolaskom druge političke ekipe u Ministarstvo odbrane. Moje iskustvo je bilo lošije, jednostavno rečeno. E sad da razotkrijemo to, naravno ja uvek dajem mogućnost našim gledaocima da na Facebook stranici emisije Razotkrivanje sa Markom postave gostu neko pitanje. Mislim da je to vrlo važno da i narod može da se uključi i da pita. I sad, logično je, vi ste tako mladi došli na mesto načelnika generalštaba. Ko vas je tu doveo? I kako je to, ko je stajao iza vas, verovatno s polja, ali da vidimo prvo ko je iznutra. Ne znam kako to mislite, verovatno s polja. Ono kako se stvari razvijele, ja sam nakon školovanja u Londonu najprije proveo neko vreme upravi za međunarodnu vojnu saradnju, posle sam postao načelnik te uprave i to je bio jedan posao za koji sam se osjećao dosta spremno i prilično sam radio taj posao. Onda se desio jedan događaj i tada je načelnik generalštaba je bio general Paskaš. Ako se tu vaši gledalci sećaju, bio je nekakav transport neke limene crkve na Rumi u Crnoj Gori. I to je onda došlo do nekog političkog poremećaja u poverenju između crnogorske političke vlasti i vojske. Oni su tražili smenu tadašnjeg vojnog vrha i ta ekipa je u tom političkom dogovoru vlasti Srbije i Crne Gore ili toga što se već sada zvala ali je državna zajednica, morala da ode. U toj kombinatorici dogovoreno je da novi način grašta bude iz Crne Gore, zamjenik iz Srbije i ja nisam, bio sam iznenađen sa tom ponudom i probao sam čak da odgovorim ljude iz kabineta predsjednika Tadića kad su mi pomenuli takvu mogućnost s objašnjenjem da ja ipak nisam još zreo za tu stvar. Možda to sad zvuči malo čudno da neko za sebe kaže da nije bio tada zreo. Ja se nisam osjećao dovoljno spremnim za to. Ali je to tako završeno. Mislim, to je ipak jedan veliki izazov i ja sam postao zamjenik načelnika generalštaba. E, onda već u junu 2006. je desio se razlaz, Crna Gora je otišla. Ja sam ostao tamo sam, general Jokić je otišao. Ja sam ostao kao VD načelnika u narednom periodu. I onda krajem godine sam i postavljen za načelnika. Govorim o tom periodu kohabitacionog. Ja sam poslije čitao u novinama i iz Wikileaksa prenete priče ko je tada obavljao razgovor, na koji način, ko je šta zagovarao, ali ja u tim razgovorima nisam učestvovao, tako da ako hoćete nešto više o tome da znate, morate da pričate. Pitate one koji su učestvovali. Da, pa morat ću i njih, kad ih budem pozvao, nadam se da će bivši predsjednik Tadić jednom biti tu na vašem mestu, pa ćemo možda razgovarati o tome. A ovo što sam vas pitao kako spolja, to naravno naše gledaoce interesuje. Školovali ste se u inostranstvu, najmlađi ste načelnik generalštaba, sigurno neko jak iza vas stoji. Amerika, Nemačka, Rusija i tako dalje. Pa mislim da ne ispadne da ja tu sad izbegavam odgovore. Ja nisam poznao čak ni domaće političare, sve negde do 2002. ili 2003. Mislim, ja sam bio i ženjer, nikakav me posao nije dovodio u tu priliku. Tek kad sam došao upravo za međunarodnu saradnju, onda sam imao priliku da srećem i strane diplomate i domaće političare. I iz tog vremena datira moje rukovanje sa Borisom Tadićem prvo, kontakt sa vojnim atašejima u Beogradu i kad sam vodio upravu za međunarodnu saradnju, ja sam je otvorio toliko da
da su oni svaki dan tu bili i obavljali svoj posao, jer ja sam mislio da vojska treba da se otvori maksimalno i prema domaćoj javnosti, i prema medijima, i prema svetu, jer smo izašli iz rata i mi nismo imali ništa od toga da ostanemo začaureni. Mogli smo samo da plačemo na zlom sudbinom kao alternativu tome da budemo otvoreni, da ulazimo u komunikaciju i da kroz tu komunikaciju relaksiramo i pritisak i nepoverenje. A to nepoverenje se odnosilo, recimo, na stanje u kopnoj zoni bezbednosti, koju i danas imamo. A ja sam se u to vreme, kad sam postao načelnik generalštaba, svojski trudio da toga više nema. Šta će na kopnoj zoni bezbednosti ako smo u partnerstvu za mir? Ko me tu više ne veruje? Ja sam otišao, nisam u tome uspio, žao mi je, ali vidim da i danas, iako se grle sa ljudima iz NATO-a, bojim se da im to više ne pominje. Ja sam tada tek počeo da radim kao novinar, doduše u sportskoj redakciji, ali svakako sam pratio i sva ostala dešavanja. I vi ste tada u tom našem svetu bili doživljavani kao jedan tajanstven čovek. Dakle, mlad, uspešan, još fin i obrazovan, sigurno krije neku tajnu. Da li znate da vas je javnost i tada, pa možda i sada, doživljavala kao nekog tajanstvenog čoveka? Pa naša javnost, možda ne samo naša, uvijek je zaintrigirana i voli da zna šta se dešava iza zavesa relativno zatvorenih sistema koji su po svojoj prirodi takvi. Da li je to vojska, da li je policija, da li su službe, da li... Ja sam mislio upravo da to treba da se otvori. I lično nikad nisam imao ni fascinaciju ni službama, ni oružjem, ni uniformom, mada mislim da uniforma je nešto čije treba da se poštuje dostojanstvo profesije koje podrazumevaju uniformu. S tim ne mislim samo na vojnu, nego i na medicinsku i na bilo koju drugu. Ali u svakom slučaju ja nisam želio da gradim nikakav misticizam i trudio sam se i u svojim javnim nastupima da otvorim vojsku maksimalno za medije i u vreme kad sam bio tamo, mediji su uvijek bili dobrodošli i trudio sam se da budem otvoren i za izjave, za javne nastupe, da mediji mogu da dođu i u vojne objekte, da razgovaramo o svemu. Ja sam mislio da je mnogo važno da se obnovi to poverenje koje je narod imao tradicionalnu vojsku u srpskom društvu, čak i u situaciji kad izmiče ta praksa služenja vojnog roka, da ta veza društva i vojske mora da postoji, a jedan od načina je ta otvornost, a ne mistika. Ja se nisam trudio da gradim taj odnos misticizma. Svih ovih prethodnih godina ja nisam istupao u javnosti, jer sam se bavio nekim drugim poslom. Možda je sad to opet postalo interesantno. A u ono vreme možda je bilo interesantno to što sam bio, kažem, relativno mlad na tom poslu, pa je to bilo interesantno ljudima i što sam i razgovarao i o svom privatnom životu i o vrednostima na način na koji to nekako nije bila praksa kod ljudi koji su taj posao radili pre mene. A da li ste razmišljali nekad da je možda s nekom namerom stvorena ta takva slika o vama? Dakle, da sad danas svašta o ljudima možemo da saznamo i marketinški može da se izgradi nečiji lik na različite načine. Ja, ako toga ima, ja u tome nisam učestvovao i ne vidim svih ovih godina koje su iza mene da je neko imao koristi od toga. Ja sam jednostavno posle odlaska iz vojske radio Ministarstvo spoljnih poslova, to je bila jedna druga vrsta posla. Moji istupi u javnosti su se tada ticale tog posla. Posle u Njujorku, pa u Centru za međunarodnu saradnju, to je bio jedan posao organizacijskog karaktera, nije podrazumeo preveliku medijsku ekspoziciju. Ulazak u politiku to podrazumeva, ali iskreno ne čini me previše srećnim. Verujem vam da je tako. Dobro, teorije zavere su omiljena tema i moja i mojih gledalaca, naših gledalaca, tako da sve sam to naravno morao da vas pitam, a i takva su pitanja dolazila na Facebook stranicu. I onda dolazi vaš odlazak, rekli smo, to je 31. decembar 2008. Čini mi se da do danas nije baš razjašnjeno jeste li vi smenjeni, jeste li dali ostavku ili ste se samo posvađali sa tadašnjim ministrom Šutanovcem, današnjim predsjednikom Demokratske stranke. Pa ja sam smenjen. Šta se desilo? Da, ja sam smenjen. Smenjen sam zbog postupaka svojih, zbog izlaska u javnost, na način da sam kritikovao stanje, odnos ministarstva prema vojsci i jednostavno odnos vrha srpske politike prema vojsci. Naravno, pre toga sam pokušao sve drugo da bi se to promenilo i kad sam potrošio sve druge načine, onda sam istupio u javnosti i znao sam da će to imati takvu konsekvencu da ja odem s te pozicije. Bio sam spreman na to. Ali sam mislio da ću toliko razdrmati to drvo da će se neke stvari promeniti. Ono što nisam uspio u toj godini kad sam ismenjen,
da će to izazvati dovoljan stepen pažnje političke vlasti da se posveti malo više pažnje o tome. Ja nisam bio spreman da sve što vojska radi, da je važno da bude televizično. Ja sam mislio da mora da bude suštinski korisno i za vojsku i za državu. Nije tu bilo previše razumevanja, ali, kako vi kažete, moj sukob sa Šutanovcem, to je bio samo jedan pojavni, mislim, nema ništa lično sa Šutanovcem, verovatno nije on sa mnom u toj priči. Ja sam doživljavao taj događaj i njega kao jedan pojavni oblik suštinskog neslaganja, kako se vlast odnosi prema tako važnoj stvari kao što je vojska. Jer tih prethodnih godina pokušaju da se reformiše, mi smo napravili strašan napor. Jedna od stvari koja je bila bitna da bi se ta stvar nastavila, bila je gde namaći resurse da bi taj proces reformi mogao da se sprovede. Smanjate vojsku, počistite kasarne, dovedete to u neki red. Šta morate dalje da radite? Morate da školujete, obučavate, opremite ljude sa novom tehnikom, kvalitetnom, da im obezbedite socijalnu sigurnost, a to u jednoj urušenoj privredi ne možete da očekujete da će to biti na račun redovnog budžeta. I bilo je pitanje odakle stvoriti sredstva za to. Ja sam smatrao da iz prodaje tog oslobođenog viška imovine vojne, kasarni i svega ostalog, da to može da se radi s jednim odgovornim domaćinskim odnosom, a da nam slikanje i sva ostali ceremonijalni pristup neće baš mnogo pomoći. Možda neko je politički bude unosan, ali za ovo zašto smo mi bili plaćeni i odgovorni, da neće. Ja sam tu vojsku doživljavao kao nešto što je deo moje porodice. Na kraju krajeva tu sam od svoje 14. godine i potrošio sam život na to. Nisam bio spreman da učestvujem u nedomaćinskom odnosu. Probao sam sve pre toga, nije išlo, posle sam rekao, evo narode da znate šta se dešava, ja odoh, ja sam rekao što sam imao. Sad ste i dali odgovor na pitanje koje sam hteo da postavim, a što vi lepo niste to prećutali, stali za ministra, malo klimali glavom, slikali se, bili biste načelnik generalštaba verovatno do 2012. ili tako, kad je došlo do promene vlasti, možda i posle toga. Pa šta bi, imao bi i dalje besplatan telefon i vozača i službeni auto. Meni sa 48 godina koliko sam imao, to nije bila fascinacija. Nije mi bila fascinacija ni kad su mi to dali, a ni kad su mi uzeli. Nije to smisao života. Postoje mnoge profesije u ovom društvu gde to ljudi kvalitetno, prilježno ili manje kvalitetno rade i prođe to vreme i odu negde dalje. Ali verovatno se zna ko je bio na čelu medicinskog fakulteta u Beogradu. Postoji tamo nekakav istorija toga. I na čelu srpske vojske zna se koji je bio, ne znam, 58. načelnik generalštaba ili ne znam koji. Ja sam hteo da odem čista obraza odakle, bez obzira koliko je trajalo. I sad, da li ću dobiti još jednu zvezdicu? Nisam dobio te na kraju. To nije big deal. Da li će biti, ne znam, koliko zvezdica, da li će imati službeni auto. Ja sam mislio da je važnije to s čim odlazim u smislu šta jesam nego šta imam. Ja moram samo da kažem da smo mi pozvali u ovu emisiju i ljude iz nekoliko opozicionih stranaka, dakle naša televizija i ja lično smo zvali, ljudi su odbili da dođu, ja sam želeo da napravimo TV duel da sa vama neko iz vlasti, sadašnje vlasti, suoči malo argumente, oni su ljudi odbili, ja ću ovaj put biti fair pa neću reći koga sam zvao, odnosno koga smo mi kao televizija zvali, ali od sledeće emisije ću imenom i prezimenom reći koga smo zvali i ko je to odbio. Dakle, mislim da je vreme da vratimo TV duele koje nismo imali jako dugo, a mislim da u tim TV duelima se dosta toga razotkriva. To teško će vam to ići. Ako ljudi sa vrha vlasti ove države odbijaju taj vid komunikacije, pretpostavljam da su oni setovali neku matricu vrednostnu, tako da i njihovi saradnici verovatno se ne osjećaju baš spremni da ukrste snagu argumenta sa onima koji drugačije misle. Ali slažem se s vama da bez toga teško ćemo ići napred. Moja želja je bila da se dođe upravo zbog sledećeg pitanja koje ću vam postaviti. Kako danas vidite funkcionisanje Ministarstva vojske i uopšte kako komentarišete rad celokupne vlade, da kažemo, u ovih 5 godina od 2012. Pa sam eto želeo da pružim priliku i ljudima iz vlasti da kažu šta je dobro, a pretpostavljam da vi kao opozicioni političar sada, nećete ih baš mnogo hvaliti. Pa znate, ja kažem da sam otišao iz vojske u dosta lošim odnosima sa tadašnjom vlašću DS. Nisam bio zadovoljan kako oni se odnose prema državnom poslu. Ili bar u tom delu gde sam ja radio.
Znači, nije to bio odnos ljubavi i velikog poštovanja, bar što se mene tiče. Nastavio sam kasnije da radim još neko vreme u državnoj službi u Ministarstvu spoljnih poslova i tada sam bio kritički nastrojen prema nekim stvarima. I mogu da razumem da je kasnije dolaskom SNS-a na vlast da su mnogi ljudi krenuli sa velikim ambicijama i entuzijazmom da će to biti jedan period nekog preporoda, jer je prethodna vlast iz perspektive mnogih doživljena kao loša vlast. I uglavnom posle 8 godina, kakav god da je bila, svaka vlast je iskvarena na neki način. Tako da mogu da razumem da su u taj korpus ljudi koji su podržali dolazak SNS-a na vlast bili mnogi kvalitetni ljudi, mnogi ljudi koji su krenuli sa najboljom ambicijom i namjerom podržali to. Danas je sve više oni koji su se razočarali. S druge strane, ja koji sam uvijek imao kritički odnos prema onome što je nekad bio Miloševićeva vlast i radikalska vlast, mislim da mi je neko rekao 2000. godine 6. oktobra, da će 2017. neko da me pita, recimo, šta mislim o Vulinu ili Šešelju, ja bi rekao, čekaj bre, ovo je skrivena kamera. Da smo okrenuli ceo ciklus skoro 20 godina, da smo se vratili na početak i da opet imamo neke crveno-crne koalicije i da imamo zamračenje na medijskom nebu i takve stvari. Pa šta smo radili svih ovih godina? Na kraju krajeva to je jedan od razloga zbog čega sam i prihvatio sugestiju mojih prijatelja da se aktiviram na ovaj način, jer ispada da smo sve džaba radili sve ove godine. Tako da ako moram da dam sud o ovome gde smo sad, nije to prelazna ocena. Na kraju krajeva, posle 5 godina... Da li bar ministar Vulin zaslužuje prelaznu ocenu ako ne zaslužuje cela vlada? Pa svakako, on je jedan od onih koji ne zaslužuje tu prelaznu ocenu. To spitam jer je to vaša oblast. Da, mislim, to je jedna svakako od najloših karika u tom lancu. Ali nije to samo tu. Mislim, posle svih ovih 5 godina na vlasti, ja mogu da razumijem da je SNS došao sa skromnim kadrovskim resursima na vlast. Ali kad oni posle 5 godina vrta isti krug ljudi, malo se bave socijalom, malo vojskom, malo Kosovom, malo izbjeglicama i uvek su to isti ljudi. I što je još paradoksalnije, oni promene ministarstvo, ode neko iz ministarstva odbrane u ministarstvo za rad ili se zamene i sa sobom povedu ceo tim. Je li to tim koji služi tim ljudima ili služi to ministarstvo? Šta sad oni, koje tu vrstu oni znanja nose koje će doprineti tamo ono ministarstvo? Kakvi su to institucije sagradili? U institucionalnom smislu ja mislim da ova vlast nije uspela. Nije sagradila ni jednu instituciju. Sagradili su kult ličnosti. Taj kult će da ode kad ode ta ličnost na bilo koji način. Kad mu dosadi da radi to što radi, kad odluče da radi nešto bolje ili kad građani odluče da mu više ne daju poverenja, šta će oni da rade? Šta će institucije tada rade? Biće lošije nego što su ih oni zatekli. I tada nisu bile u mnogo sjajnom stanju. Da ne govorim o ovim nesrećnim poglavljima 23-24. Ako to nije indikator stanja, ne znam šta je. Kada ste upoznali Vuka Jeremića i kada ste počeli saradnju s njim? To je bilo 2003. Ja mislim, u to vreme on je bio na Harvardu, a ja sam tada imao mogućnost da nešto intenzivnije komuniciram sa Borisom Tadićem kada je on bio ministar, jer sam radio u Upravi za međunarodnu saradnju. On je tada imao dosta intenzivan međunarodni program. Jednom prilikom mi je rekao, ovih dana mi dolazi moj đak, on je na školovanju u Americi, i kaže, vas dvojice, sad ćete se jako dobro slagati. I to je jedna od stvari gde je Boris Tadić bio najviše u pravu. Tako je počela naša komunikacija, a nekako smo uspostavili je pre svega tim nekim prirodnjačkim pristupom u stvarima. Vuk je diplomirao fiziku, a ja telekomunikacije, i nekako smo vrlo brzo počeli da razgovaramo u racionalnim kategorijama. Jednostavno, o brojkama... Pa nisu uvijek brojke, ali uvijek su postojao neki kauzalni odnos u tom našem razmišljanju o nekim stvarima. Šta treba da se uradi da bi se postigao neki cilj? Šta treba da se iskontroliše u okviru neke vrednostne matrice koju smo pripadali? Nije to, iako dolazimo iz potpuno različitih socijalnih slojeva, potpuno različitog životnog iskustva, ništa nas ne bi dovelo u neki kontekst da nije bilo tog sticaja okolnosti, da Boris Tadić nije bio ministar tada, gde bi se mi to sreli. Ali nekako slovite za njegovog najbližeg saradnika, prvog čoveka, javnosti je, to sam recimo mogao i da čuje među ljudima, sklona da kaže to je prvi njegov operativac za sve poslove, je li to istina? Pa može da se kaže za neke stvari tako. Vuk Jeremić nije čovjek koji
se samo slika, a prepušta drugim ljudima da u njegovo ime odlučuju i da rade. Da je takav, ja ne bi vidio smisao svoje saradnje s njim. On je čovjek koji je spreman da sasluša, spreman da uvaži, a ja ponekad znam da budem i vrlo uporan u istrajavajući u tome kad mislim da sam ja u pravu. On je spreman za tu vrstu komunikacije. Nikad nismo bili u odnosu da niti meni egzistencija zavisi od njega, niti njemu od mene. I uvijek smo imali taj otvoren vid razgovora o raznim stvarima i kad se ne služimo uvijek, ako je konstelacija takva da je on taj koji odgovara za to, a uglavnom je bilo tako, bilo je po njegovom, ali nikad nije bilo na način da je on povredio moje dostojanstvo i to je način na koji ja mogu da funkcionišem s ljudima. I za sad je to okej, ne vidim šta bi to moglo ili trebalo da poremeti u predstojećem vremenu. Ako je to tako, onda je i logično da ste prihvatili da budete potpredsednik Narodne stranke koja je formirana pre evo, skoro dva meseca. Kako je došlo do stvaranja Narodne stranke? Kako ste se odlučili vi koji ste sada u predsedništvu i ljudi koji su potpisali, a njih ima preko 70 javnih ličnosti koji su potpisali proglas za stvaranje Narodne stranke? Kako je došlo do te ideje? Kad ste se opredelili za to? To je usledilo nakon predsjedničke kampanje u kojoj smo, kad smo rezimirali šta smo to radili, šta to nismo dobro uradili, zašto su rezultati kakvi su bili, ko su ljudi koji su stali iza Vuka tokom te kampanje. Smatrali smo da jednostavno nije odgovorno, nije razumno, nije korektno prema ljudima koji su svojim imenom, ugledom podržali Vuka. Ne mislim samo na tih 70-ak ljudi, kako ste vi rekli, nego onih 200.000 ljudi koji su u svojim sredinama stali iza Vuka i mislili da je to dobro za Srbiju, da on bude predsjednik. I smatrali smo da je jedan pogled na stvari u Srbiji artikulisan tim izbornim rezultatom i da je to nešto što je vredno poštovanja i zbog čega vredi nastaviti tu priču. Neki su se ljudi kasnije još uključili u to nespornog autoriteta i imena, recimo Siniša Kovačević koji nije bio u toj priči tokom predsjedničke kampanje. I meni je jednostavno prijelo da u tom društvu ljudi koji su spremni da razgovaraju o stvarima u kojima se ne slažu potpuno, ali vide jedan veliki cilj ispred sebe i žele da učestvuju u tome na jedan nenametljiv način, nego neko kreativan i spremni su za razgovori sa onima koji drugačije misle ne samo u okviru te organizacije, nego i van nje i koji ne pokazuju nikakvu suzdržanost u komunikaciji ni sa svetom bilo koje vrste, ni sa istorijom, ni sa budućnošću. To je bilo jedno društvo u kome je jednostavno prijatno da se bude, da se razgovara, da se zastupaju ti interesi. Ja mislim da je to jedna politička organizacija koja ima solidnu budućnost. Taj posao neće biti lak, neće biti brz. Nama ne prilaze ljudi masovno, zato što mi ne izgledamo neko ko će sutra biti vlast i deliti, ne znam, neka zaposlenja kao što to se doživljava da je posao vlasti da radi. To je i dobra okolnost, nama prilaze ljudi koji imaju neka ubeđenja. Tako da ova pozicija nastanka stranke kao opozicione, a ne cepanjem neke koja je bila na vlasti, jeste specifična, ali ja mislim da je i blagotvorna. Dakle, nije nastala cepanjem ni opozicione, ni vladajuće stranke. Praktično ste krenuli od nule i neka osnovna ideja Narodne stranke je pomirenje građansko-demokratskog i nacionalno-demokratskog. Vi lično, gde ste tu, na kojoj ste strani? Pa ja mislim da to ne može da se podeli tako da tu postoji dve strane. Svako od nas je formiran nekom vrstom svog životnog iskustva, porijekla, uverenja. Tako je to i kod mene. U odnosu na nekakve vrednosti socijaldemokratske, pomoći nemoćnima, solidarnosti i svega ostalog što se obično doživljava kao nešto što je levo od spektra. Ja mislim da ja to nosim svojim vaspitanjem i socijalnim staložem iz kojeg sam potekao. Odnos prema stvarima tipa takmičarskog, bolje treba da uspe, bolje treba da pobedi, je opet verovatno formiran kroz moju vojnu profesiju koja je jednostavno takva na neki način elitistička, ali svakako takmičarska. A što se tiče ovih nacionalnih vrednosti koje ljudi u Srbiji često puta doživljavaju kao desne, to se nekako podrazumeva kod mene i vaspitanjem porodičnim i profesijom kroz koju sam išao i krugom ljudi koji su uticali na mene. I ja mislim da to svakako ne treba da isključuje jedno drugo i svakako mislim da je to neprirodna podela
koja je nekako nametnuta da ako ti je važan nacionalni interes, ti onda nisi svetski ili obrnuto. Zašto bi to bilo u Srbiji tako kad nije tako u Americi? Kada ste vi meni rekli da me čeka izuzetno težak posao da i nekog političara iz vladajućih stranaka dovedem ovde u studio, čini mi se da će i vas čekati dug posao u tom pomirenju građanskog i nacionalnog. Takođe je i predsednik Narodne stranke Vuk Jeremić govorio o tom pomirenju, ali ne samo o ljudima koji su ušli u stranku, već i oko okupljanja jednog zajedničkog opozicionog fronta i Narodna stranka od osnivanja to govori, a Vuk Jeremić, predsednik Narodne stranke, čini mi se to govorio već od kraja negde tamo predsedničke kampanje. I uopšte u javnosti se doživljavate trenutno kao neka stranka koja želi da bude pomiritelj, ujedinitelj. Da li je to tako i da li je to pravac kojim Narodna stranka planira da ide? Pa jeste, zato što je trenutak takav. Mislim, nekako ova vlast je setovala politički ton da postoje oni i ostali. A da je narod njihov, ali na način da je taj narod neka pastva, da oni treba da islede. Najprije se trude da dovedu narod do prosjačkog štapa i posle da vladaju s njim deleći im milostinju. I svako onaj ko kaže, pa ne mora to tako, ne moramo da budemo sirotni, u stvari treba da ohrabrujemo ljude koji su preduzimljivi, koji mogu da postignu nešto u životu. Onda mi imamo problem sa tom vlašću. I na taj način da želimo pomirenje među svima onima koji pomirenje ili zajednički pristup do postizanja normalnosti, to je tačno. Nismo mi zaludni da mislimo da treba o svemu da se složimo. To ne bi bilo normalno, pa što bi onda pravili neku novu partiju. Ali se suočavamo sa jednim potpuno nakaznim političkim odnosom gde se ton koji je potpuno neprihvatljiv za komunikaciju setuje sa vrha države i prosipa se do dna. Ton koji veliča lidera, koji čovjeka promoviše na način, kaže, on je bio dobar student. Kakve to veze ima sa 50 godina, kakav si bio student, šta si uradio među vremenu? Na kraju krajeva, šta je briga za tvoj indeks? Važno je sad koliko vredi indeks koji dolazi iz Beograda ili doktorat koji dolazi iz Beograda. Vredi manje nego kad si ti došao na vlast. Valjda je to važno. Da li je s nekim razgovarao 2 sata ili 3 minuta? Da li se rukovao 6 puta ili se nije rukao, kakve to veze ima sa tim, koliko mi kvalitetno živimo? To je potpuno irelevantno. Mislim, da li mu se neko obratio sa mon ami? Mislim, ja bi se zabrinuo da mi se tako obratio. Ne znam šta je svrha svega toga. Valjda je nešto drugo svrha da se bude državnik i onda priča se o tome, nek priča se koliko se puta privatno viđa neko sa Tačijem ili se ne viđa. Mislim, okej, ako se viđa i privatno, ako vode privatne razgovore, to je dobrodošlo. Mnogi iz vlasti će svakako reći da to nije tačno i često se iznose i određene brojke o tome kako se trenutno živi, a negde ljudi kažu pa dobro, možda je i ovo dovoljno, može da bude i manje od ovoga. Oseća li se ta vrsta nekog straha od promjena uopšte među građanima? Da li sada kada ste počeli da se bavite politikom osjećate to ili vam to prenose ljudi koji dolaze u Narodnu stranku? Pa to je jedna od ružnih stvari koje je ova vlast uspjela ovih 5 godina da napravi. To da li su napravili, ne znam, 2 nakazne kule ili ne, možda to nije najgora stvar u ovom gradu. Zavisi čim se ljudi bave pa će tumačiti šta je loše. Ali taj poremećen sistem vrednosti i odnosa u društvu, to je ono što je bolno. Da ljudi kažu pa dobro je ovo zato što možda bude bolje. Ako je nacija dovedena do tog nivoa, dobro je da ne bude gore, onda je to očajno. Pa svaka generacija valjda želi bolje. To je nešto što će teško i deca ovih koji sad setuju taj ton da im oproste. Mislim, i danas možete sresti u Njujorku ili negde ljude koji studiraju, a neće da vam kažu čija su deca. Nisu baš ponosni na svoje očeve koji su nešto radili ili po Srbiji, ili po Bosni, ili po Hrvatskoj. A u isto vrijeme srećete neku decu koja su završili fakultete i rade neki fizički posao u Beogradu koji će s ponosom reći da su sinovi nekog Đure iz Pirota. Iako je Đuro bio samo učitelj. To govori o tim dosta poremećenim stvarima i da ne treba s tim da se mirimo. To što pre neki dan sam pristao u jednoj dobroj diskusiji na temu knjige Radivoja Cvetičanina o Radomiru Konstantinoviću, pa se govorilo i o tome da li treba raditi nešto samo tada kad ima nade ili kad i nema nade. Iako je ovo prvo iz domena hrišćanskog, a ovo drugo iz sasvim nekog drugog domena,
Ja apelujem na one koji misle da i nema nade da treba nešto da rade. Ničija nije gorila do zore, koliko god dobro ili loša bilo. Sad smo svakako bliži beogradskim izborima, svaki dan koji prođe, oni se najavljaju najverovatnije za 11. mart. Najprej da vas pitam, da li vi očekujete parlamentarne izbore? Veliki broj ljudi iz opozicije misli da je odluka glavnog odbora SNS-a promenljiva i da će se odlučiti sad u januaru da li će možda biti i parlamentarnih izbora. Pa slažem se sa tim da je to promenljivo, da može da se odluči, zavisi od toga kako će se slagati karte, zavisi od toga da li će Vučić uspeti da ubedi Putina da stane iza njegovog smokvinog lista, da treba da se potpiše sveobuhvatni sporazum o normalizaciji odnosa sa Prištinom i da li je, jer ne znam šta je drugo radio trenutno u Moskvi. Ne bih rekao na ovih par memoranduma o turističkoj saradnji da je to bila svrha odlaska. Zavisi to od nekih stvari koje se još nisu desile, da li će tih izbora biti, ne isključujem ih. Dakle, moguće je da se dese, a sada trenutno stoji stvar tako da pregovarate sa jednim delom opozicije oko zajedničkog nastupa na tim izborima i naravno Dragan Đilas, nekadašnji gradonačelnik, se kandidovao zvanično, podržao ga je pokret Slobodnih građana, Saša Janković i još neke ličnosti. Dokle ste vi došli u toj fazi pregovora sa Draganom Đilasom? Pa mi smo na osnovu ovlašćenja predsjedništva koje se desilo pre neki dan i juče imali prvi sastanak sa Draganom Đilasom i taj razgovor je bio jako dobar i konstruktivan sa obe strane. Mi inače zagovaramo od samog ulaska na političku scenu Srbije kao narodna stranka potrebu za saradnjom svih onih koji su iskrena opozicija u tome da se ova vlast skine, pre svega da bi imali jednog dana normalne izbore i normalnu političku borbu, bez obzira koje su tu oblasti neslaganja. Ali većina se svakako slaže da nas ovo ne vodi nigde, da nas vodi, u stvari već smo stigli u predpolitičko društvo i da ne treba da se mirimo s tim da je super da imamo stopu rasta 1%, da je super da se predsjednik s nekim rukovao, da je super što neko nije poginuo na Partizanovom stadionu, a to sve što se desilo nema veze i da je normalno da ministar sporta kaže da je to problem svih nas, pa nismo svi mi ministri, on je ministar. Na taj način kad razgovaramo, ja mislim da možemo da imamo visok stepen saglasnosti na opozicionoj sceni. Mi smo imali dosta dobre razgovore u prethodnom periodu sa Pokretom Slobodnih građana. Umeđu vremenu je Dragan Đilas najavio svoj ulazak u političku arenu. On je svakako čovek koji zaslužuje pažnju jer ima iskustvo u vođenju ovog grada. Dosta je jasan i njegov otklon u odnosu na ovu vlast. I mi smo zbog toga isto bili spremni da s njim razgovaramo. Prva faza tih razgovora je bila juče, kao što rekao, uspešna je. Mi ćemo na organima stranke doneti odluku vrlo brzo o modalitetima saradnje i sa Pokretom Slobodnih građana i sa Draganom Đilasom u nadi da će i ostali relevantni opozicioni faktori da se priključe tom frontu. Ima posla više nego što ima spremnosti još u ovom momentu, ali pred nama je vreme kad bi ta spremnost mogla da se poveća. I među ostalima, bez obzira koliko mali ili veliki bili. Kako su, evo, ako sam razumeo iz vašeg odgovora, praktično je dogovor već napravljen, sad samo treba vidjeti kakav će biti modalitet, ali ono što me jako interesuje, a verujem i gledalce, kako su tekli ti pregovori sa Draganom Đilasom, s obzirom da znamo kakav odnos imaju on i predsjednik Narodne stranke Vuk Jeremić. Vuk Jeremić je smenjen, odnosno izbačen iz Demokratske stranke za vreme dok je Dragan Đilas bio predsednik. Takođe, potpredsednik Siniša Kovačević je dosta burno reagovao u vreme dok je Đilas bio gradonačelnik zbog odnosa prema kulturi. A zanimljivo, sad su i Vuk Jeremić i Siniša Kovačević i vi bili ste svi deo tog pregovaračkog tima. Sad, vjerojatno, našu javnost zanima da li su... Kakva je atmosfera bila? Kakva je bila atmosfera, da. Atmosfera je bila veoma, veoma konstruktivna, pre svega zahvaljujući tome šta je predmet našeg razgovora. Ta nevolja pred kojom se nalazimo je takva da mnoge nesporazume iz prošlosti, koji pogotovo sad više nisu aktuelni, neki od njih. Ja pretpostavljam da priča o tome kako je Vuk Jeremić mogao da napravi slavnu karijeru u Demokratskoj stranci, više nikoga ne interesuje, ni njega da je ostao tamo, da je to sad potpuno irelevantna priča. Na kraju krajeva iz te stranke je otišao na neki način i Draga Đilas, tako da to nije bila tema. Bila je tema ono oko čega smo se okupili. Odnos je bio među učesnicima tog razgovora veoma konstruktivan. Na isti način mogu da kažem da se prema celoj stvari odnosi i Siniša Kovačević, koji
Ne verujem da će promeniti svoje mišljenje o tome kako je Dragan Đilas vodio oblast kulture dok je bio gradonačelnik, ali bi svakako bio spreman da održi čas bilo kom novom gradonačelniku, makar i Dragan Đilas, kako to treba da se radi. I dok god Dragan Đilas bude bio spreman da sasluša umne ljude kao što je Siniša Kovačević, ja mislim da ima šanse da napravimo dobar zajednički front. Takođe, u medije izašla informacija da je to vaše predsedništvo koje ste malo čas spomenuli bilo vrlo burno. Šta je bilo burno na tom predsedništvu? Pa ja ne bih rekao da je bilo burno, ono je dugo trajalo. Tako su novine prenele. Dobro, novinari, mislim to na kraju krajeva čini novine čitanijim, ali evo ja sam bio na tom predsjedništu, to je jedan razgovor koji je prilično dugo trajao, imamo veliko predsjedništvo, bilo je i u proširenom sastavu i to je dosta važna tema. Upravo imajući u vidu to iskustvo sa ostalim političkim akterima, s kim i kako može da se nastupi, ali mi smo od početka zagovarali taj zajednički front. I pre svega se razgovaralo o modalitetima saradnje i sa Pokretom slobodnih građana i sa Draganom Đilasom, a način komunikacije u našem predsjedništvu podrazumeva, tako smo setovali od samog početka, da čini mi se Vuk Jeremić govori najmanje. Svi govore to što misle i onda taj razgovor konvergira ka nečemu kako se formira većinsko mišljenje. To svakako ne znači da na kraju svi misle isto, ali za sad, a ne trajemo dugo, smo uspostavili, čini mi se, dobru praksu da ono mišljenje koje bude na kraju profilisano kao najdominantnije, oni koji ne misle tako da poštuju. A jedan od, znači bilo je tu stavo, ma ok, Đilas možemo s njim, do onih mi ne možemo s njim, ali većinsko raspoloženje je bilo tako, to svakako zaslužuje razgovor da vidimo kako da uradimo taj posao. I u tom smeru idem. I niko nije izašao iz stranke i napravio svoju novu stranku zato što se nije složio sa odlukom predsjedništva. To je dosta neozbiljno, rekao bih. Nije, zato što čini mi se kod nas nisu ni ušli u stranku ljudi koji su tako bandoglavi da bi izašli, čini se na što ne sviđa ili čim je odluka takva koja nije bila, koja ne odražava njihov stav na početku razgovora. Pa razgovori nema smisla ako ćemo svi ostati, ako smo ušli u taj razgovor, potpuno zakovani da ćemo izaći iz tog razgovora sa svojim stavom. Kako ocenjujete rad vlasti u Beogradu? Dakle, tu pre svega mislim na gradonačelnika Sinišu Malog, za koga se sad spekuliše da bi ponovo mogao da bude gradonačelnik ukoliko SNS bude formirao većinu, gradskog menadžera Vesića i naravno svih poteza koje su imali u ovih 4 godine su već pune prošle. Zato što ja nisam stručnjak za komunalne teme, ne znam kuda treba da ide metro, ne znam da li su bolji ovakvi ili onakvi kontejneri. Ono što percipiram kao običan građanin, čini mi se da se u ovom gradu mnogo lošije živi. Živi se tako što ne možete nigde da prođete. Ovi ljudi otvaraju, misle da je velika stvar to što otvaraju spomenike onima koje znaju da građani poštuju, a oni ih nisu poštovali kad su trebali da ih poštuju. I sad misle da to što njima otvaraju spomenike da kupuju duši mesto, kao ovi u Bosni što su učinili ratne zločine, pa pored, ili su obogatili u ratu pa sagradili pumpe, sad pored pumpi dižu crkve. To mi liči na to. Vidim po reakciji na nastup Đilasa u medijima, jedan frontalni, brutalni napad pre nego što je njegov intervju izašao, i posle ovoga što je bio nedavno na jednoj drugoj televiziji, da su neke novine imale dvolist napada na njega i odgovore na teme koje je on pokrenuo. Ja se nadam da je neko platio to kao reklamni prostor. I za ono u što se ne razumijem, čini mi se, pa ovo bi trebalo pogledati malo bolje. Ja se bojim da track record ove vlasti ovih prethodnih godina u gradu je daleko od dobrog. Mislim da neke stvari koje su bile dobre ranijih godina da ih nema. U svakom slučaju ne vidim utemeljeno spoređenje nekog Siniše Malog ili kako se zove Vesić sa nekim slavnim prethodnicima koji su ovaj grad činili evropskom prestonicom, a danas sve više liči na kasabu opet. Šta mislite, da li će Siniša Mali možda ponovo biti gradonačelnik? Očekivalo se, odnosno predsednik države je rekao da će on biti smenjen do leta, to se nije desilo. A sada evo vidimo da je on čovjek još radio neke stvari koje se zapravo rade pred početak kampanje, a ne pred kraj mandata. Mislim, malo što je od obećanja predsjednik države ispunio, tako da to uopšte ne čudi. Ali ne verujem da je on tako neracionalan čovjek, govorim o predsjedniku Vučiću, da će
da će u ovu igru ući sa tako lošim kartama. Preveliki ulog. Šta ćete vi sad, ne samo kao Narodna stranka, već evo sad jedna šira koalicija, ponuditi Beograđanima? Mislim da to ljude najviše zanima, naročito ljude koji žive u Beogradu, to su te gradske teme od saobraćaja, infostana, vode, struje, komunali i tako dalje. Da li će ta vaša zajednička koalicija imati bolja rešenja za Beograđane od ovih danas? Ja mislim da nije teško naći bolja rešenja, jer ova rešenja koja vlast je imala da ponudi, to je pokazala svih ovih prethodnih godina, to nas nije daleko dovelo. Ako bude spremnost da se napravi široki opozicioni front, ja vjerujem da će biti dovoljno umnih ljudi koji će artikulisati kvalitetno odgovor na važne teme za život u ovom gradu. Bez obzira da li su to samo komunalne teme, da li su teme koje se tiču oblasti kulture, da li su teme koje se tiču oblasti zapošljavanja, socijale, preškolskih ustanova. Mislim da nikome ne treba da pojašnjavamo da je bezbednost na ulicama ovog grada lošija, da se droga diluje u dvorištima škola, da nije to velika stvar, da li je razlika da li u Nišu ili u Beogradu ako imate eksplozije, i na kraju krajeva to je nedavno bio i pokušaj podmetanja eksploziva i pored jedne beogradske osnovne škole. Život u ovom gradu postaje rizičan. To jednostavno ne mora da bude tako. Gospodine Ponoš, hvala vam na ovom delu razgovora i sada ćemo ići na poslednji deo emisije, segment koji sam ja nazvao potpuno razotkrivanje, u kom svojim gostima postavljam neka teška i neprijatna pitanja, pa će tako biti i ovaj put. Verujem da ćete i na njih odgovoriti kao i na sve do sada. Dakle, idemo na potpuno razotkrivanje. U timu kom pripadate vi, a koji predvodi Vuk Jeremić, ima nekoliko ljudi koji su se ili školovali u inostranstvu ili tamo živeli i radili. Tu pre svega mislim na ljude iz CIRST-a, dakle ne toliko iz Narodne stranke. A onda svi zajedno ovde funkcionišete. Jeste li vi neka grupa, kako se to popularno kaže, stranih špijuna koja ovde deluje, deo neke američke ekipe i slično? Da, nažalost, ovde se sa stvari postavljaju tako da svako ko ima neku, ko ima sreću da završi neku bolju školu u inostranstvu, da je sumnjiv. To nije tako bilo. Nije bilo u Srbiji čak ni početkom 20. veka, tada su ljudi bili srećni što je neko otišao u svet i vratio se školovan. Ovde to sad postaje sumnjivo. Tako da, najverovatnije, neće biti sumnjivi samo oni koji su završili neke sumnjive fakultete privatne u Srbiji. Ali to je druga priča. Svakako to nema veze sa realnošću i na kraju krajeva da pre svega Vuk, koji je na čelu CIRST-a, da je imao neku silnu stranu podršku, ne bi završio svoju kampanju za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija na visokom mestu, ali ipak sa vetom Amerike, da oni svoje prijatelje ne vetiraju. Da, to nije baš ovde objašnjeno da na kraju ipak Amerika nije bila ta. I to se ljudi pitaju kako to da Amerika... Pitam vas zato što i vi radite, dakle, u CIRST-u. Bili ste i šef kabineta jedno vreme dok je Vuk Jeremić bio predsednik Generalne skupštine. Dakle, kako to on čovjek živi i radi u Americi, a Amerika ga ne podržava? To naš narod teško može da svari. Pa, mislim, nije to neophodno da budete u Americi da bi vas podržavali, niti to garancija da će to biti tako. Ali, mislim, šta je poenta? To što Vuk i mi oko njega imamo, zahvaljujući svojim bivšim profesijama, školama, dobra poznanstva po svetu i komunikaciju sa ljudima, to je dobro i za Centar za međunarodnu saradnju, dobro je i za posao koji možda ima veze sa ovom državom, dobro je i za državu dok mi radimo u CIRST-u. Mi smo mnogo uglednih ljudi doveli u Beograd, čije smo knjige izdavali, koji su pisali za naš časopis, koji su učestvovali na nekim tribinama. Ja mislim da ne može da bude nikome šteta ako ja i dalje imam dobar kontakt sa bivšim načelnikom generalštaba Amerike ili Turske ili Nemačke, da to nosi neki potencijal. Ja od toga lično imam samo lepe uspomene i prijami kad razmenimo novogodišnje poruke, ali u ozbiljnoj i uređenoj državi to možda bude i od koristi. To je... Mi smo često puta nudili, kad nam neko dođe u goste od uglednih ljudi u CIRST, neki sastanak sa nekim iz države, pa se na to gleda s podozrenjem jer dolazi iz Vukovog CIRST-a.
šteta. Nije prihvatljivo, da. U kakvim ste odnosima danas sa Draganom Šutanovcem, koji je, dakle, tada bio ministar odbrane, danas predsjednik Demokratske stranke, jeste ljuti na njega? Pa ne, mislim, to je... Ljutnja je emocija... Je li on ljut na vas? Pa ne znam, to morate pitati njega. Ja se s njim pozdravim kad se vidimo. Sigurno kad bi otvorili stare teme, verujem da se i dalje ne bih slagali. Ja se sigurno ne bih složio sa tim što je on tada radio ni danas. Ali to nije razlog da se ne pozdravimo. Dakle, razgovarate? Da, ali pričamo o nekim temama, kako je vreme i takve stvari. Ne pričamo o fudbalu. Otkad sam ja u politici, nismo se sretali. Na kraju krajeva, on je predsjednik velike stranke. Ja sam početnik u politici. Kakav je odnos kad smo kod toga Narodne stranke i Demokratske stranke? Pa nismo imali institucionalnu saradnju, ali smo otvoreni za tu saradnju i svakako smo otvoreni i za zajednički nastup u bilo kojoj formi, u izborima beogradskim i šta god da bude. Demokratska stranka je svakako stranka ogromne reputacije i mnogi veliki ljudi su prošli kroz tu stranku i stranka koja je svakako u situaciji da utiče na neke stvari i zaslužuje da se s njom razgovara. I za kraj, naravno, ja uvek ostavim omiljeno pitanje naših gledalaca, a je nešto što se za vas vezuje. Jeste li vi NATO čovek? Ili čovek NATO-a u Srbiji? Ajde da budem precizniji. Znate šta, ja sam čovek koji je obnovio ili možda uspostavio ili bio u timu ljudi koji su uspostavili komunikaciju sa NATO-om posle ratova. To je bio moj posao i mislim da sam taj posao uradio dosta dobro. Sticaj okolnosti je bio da sam ja obnovio saradnju i sa ruskom vojskom, ali moj prvi sastanak sa ruskim načelnikom generalštaba, u stvari isti dan je to bilo u jednom momentu sa američkim i sa ruskim, ali u Briselu, u sedištu NATO-a. I tada sam se dogovorio sa generalom Alujevskim za sledeći sastanak, svakako nema smisla da imamo više u Briselu. Taj sastanak se nikad nije desio, uskoro sam smenjen ja, pa potom i on. Ali u svakom slučaju moje komunikacije sa NATO-om su bile u funkciji posla koji sam imao. Bile su produktivne i uspešne. Bio sam u stanju da pozovem telefonom i komandanta američkih snaga u Evropi i komandanta Južnog kraljevstva NATO-a i da mi uzvrate na taj telefonski poziv. Ja mislim da je to bilo dobro za posao koji se ne radi. Dakle, ne zastupate njihove interese. Narodna stranka zastupa ideju da Srbija treba da bude vojno neutralna. Dakle, a vi kao neko ko je po mišljenju određenih ljudi deo NATO priče i vi zastupate vojnu neutralnost. To baš ne ide nekako jedno s drugim. Naravno da ide. Uvijek sam to zastupao. Ja mislim da pokušaj da se ide glavom na takvu silu kao što je NATO, da to se radi uglavnom tuđom glavom. Na kraju krajeva to je i radila vlast koja nas je uvela u taj rat. Oni su sad negde po svetu ili su se reciklirali pa su postali ministri. I dalje bi da spremaju vojsku za rat. Nisu pročitali ni čak dokumenta šta im piše da vojska ne služi samo za rat. I dalje se igraju sa nekim važnim temama. A vojna neutralnost je nešto što jednostavno generacija koja je prošla nepotrebno bombardovanje Srbije i zasipanje osiromašenim uranijumom ne može da prihvati da treba da se zagrli sa NATO-om i da kaže možemo li mi u taj klub. I svako poređenje sa Nemačkom koje su Amerikanci bombardovali pa su ušli u NATO, ušli su kad je NATO formiran. I poređenje sa Japanom ne stoji. To su zemlje koje su vodile osvajačke ratove. Bilo kako poređenje Srbije da mi treba sad da se pomirimo s tim. Ok, izgubili smo rat, molimo vas primite nas. Pa nije to to. I ne ide se nigde, ne zastupam da treba da idemo bilo gde zato što nas neko pritiska. Na svu sreću i ne pritiskaju nas. Mislim da je to stvar domaćih lobista koji tako interpretiraju da neko lobira i zastupa tu tezu da mora da se uđe u NATO. Ne mora i ne treba. I na kraju krajeva dogod većina građana ove države misli da je to neprihvatljivo i da ne treba, to ne treba da se desi. Gospodine Ponoš, hvala vam na ovom razgovoru. Bilo mi je zadovoljstvo. Sad, naravno, gledalcima ostaje da procene koliko sam uspeo da vas razotkrijem. Hvala vam što ste učestvovali i u još jednoj emisiji Razotkrivanje sa Markom. Naravno, posetite našu Facebook stranicu koja se upravo tako zove, dakle, @razotkrivanje sa Markom i tamo možete postaviti pitanje za sledećeg gosta, za sledeći četvrtak. Na stranici ćemo i objaviti ko će to biti, a to ćete naravno saznati i na našoj televiziji. Hvala vam i prijatno. Thank you.